prošlost, a lepota duha i tela vaša sadašnjost. I nešto sasvim novo na području svetlosne terapije. Jedini solarijum u gradu sa kolagenom anti-age, Nikad u bratovi ja keraju ovde. I posle rekli još 6 imalo, još 4. Ništa, važi, pričamo se sutra pa ćemo da se dogovorimo, da se vidimo. Ja ću da dođem s jednim drugarom. Pećiću, kad radiš sutra? Pećiću, radiš li sutra ti? Od 9 do 1. Do 1. U porodiljsku smenu sam. On je dolazi iz Beograda oko ovu vojsku, on je tamo na ulicu za duše da objašnjava i ovo, on je neki šef. Pa da, sutra je parada. Ajde, dođemo sutra popodne, ja i ti će odemo do njega i će se... Može, zdravlje od Boga. Ti nosiš ovaj telefon s sobom. Evo ga, brate. Pivce. Ti si, pošto nisi vino, bolje vino, a si doneo. Ja mogu li kada uzem kiselu vodu i ovo. Samo do vuda li kiša dolazi, kaži mi? U Vlasnice je padala ono Stanko kad se čusmo. Kaže, počinje, kaže. Posle 5 mi više odgovara jer radim do 3, dok odem kući, dok kručam, dok ovo. Znači negde oko 5, pola 6 bi došao u Lesko, znači pola 6. Ovo će večeras da gleda moj bratanac u Kanadu. Brate, kad dođem sa 6 kera, da kad ih pušim sve, i da vidiš paćanje divlje svinji i ovo, naši koje, da uživaju. A ja ovdje sam planirao isto tu ležaljku da napravim. Svebetu i tu daš nešto? Ne, sve. Ja bez rakiju ne mrzim.